Nakon Miljaninog izlaganja nastao je totalni haos. U Beloj kući došlo do haosa kada je Miljana Kulić tokom komentarisanja Tare Simovi Nenada Aleksića Šaji nazvala za drugarku ljubavnicom. Čim je to čula, Tare nasrnula na Miljanu. Koga nazivaš ljubavnicom, glupačo jedna, urlala je Tara. Ti si, poručala je Miljana. Nabušio te, ostavi mi kosu, ja se nisam intimna kao ti i tvoja mama sa kim stignem. Nemaš pravo da mi dodeliš epitet tog tipa, uzvratila je Simova. Istina najviše boli, to je to, rekla Miljana. Ja ti kažem, ništa fizički sa nekom osobom, nemamo intimu i poljubci, ti meni ne možeš da kažeš da sam ljubavnica. Sedi dole debela, poručila je Tara. Anoreksična, uzvratila je Kulićeva.